U Zaječaru je održana 16. sednica Skupštine grada Zaječara sa predloženim dnevnim redom od 16 tačaka. Ovo skupštinsko zasedanje obeležila je ozbiljna diskusija o drugom rebalansu gradskog budžeta za ovu godinu. Nakon obrazloženja koje je odbornicima dala Valentina Đuričić, načelnica odeljenja za budžet i financije grada Zaječara, odbornici iz opozicije pokrenuli su opširnu raspravu o trošenju sredstava iz gradskog budžeta. Razlog za drugi rebalans budžeta grada Zaječara za ovu godinu je obaveza usklađivanja plata zaposlenih, a odnosi se na povećanje od 12,5%, istakla je Đuričić. Razlog za izradu drugog rebalansa, druge izmene i dopune budžeta grada Zaječara za 2023. godine je pre svega obaveza usklađivanja plata sa uputstvom Ministarstva finansija koje se odnosi na povećanje zarade u iznosu od 12,5% koje do sada nije bilo obuhvaćeno i masa sredstava se uvećava za 43.043.000 dinara. Takođe je bilo potrebno usaglasiti apropriacije koje nisu bile planirane u dovoljnom iznosu. Mi možemo budžet da smanjujemo ili da ga uvećavamo, ali pravo oličenje budžeta vidi se kada izađemo iz ove gradske skupštine, istakao je odbornik Miroslav Marinković, dok Uglješa Đuričković kaže da je budžet nerealan i da on za takav budžet ne može da glasa. To je ono što narod vidi, kako mu se to narodu servira, to je druga priča. Recimo, ja primere mogu iz rukava da vadim, bukvalno, u selu Gradskovo još uvek postoje deca koje idu u školu, možda ste čuli. Ta deca su do skora u 21. veku imala poljski WC. Sada više nemaju ni poljski WC, imaju livadu. I to je u redu što se tiče od strane ovog budžeta. Kažem, to vam je jedna slika ovog budžeta zapravo. Kažem, mogu iz rukava da vadim primere. Ja ne znam da li je neko od vas skoro u zadnje vreme pokušao da stigne do sela Leskovca, Gornje Bela Reke, da ne idu autobusi, ne bi moglo ni da se prođe. Ja ne znam da li je Nikolić prevoz plaćen da omlati grane do tog sela, da ne pričamo o asfaltu koji dobar deo puta nema. Da zašto neću moći da glasam za ovaj rebalans? Pa vidite, za lokalni ekonomski razvoj vi izdvajate skoro 40 miliona dinara, međutim za vas lokalni ekonomski razvoj jeste ulaganje i završetak radova na bungalovima na Kraljevici. Taj projekat traje već toliko dugo da je svima već dosadilo, osim vama, a kada pogledamo koliko je novca na stotine miliona otišlo na te bungalove i kad se čovjek prošeta pored tih bungalova i vidi na šta liče, shvati da zapravo je nemoguće da taj novac nije na jedan volšeban način ispumpan iz budžeta. Zašto još ne mogu da glasam za ovaj budžet? Pa zato što za poljoprivredu dajete 16 miliona dinara. Ne mogu da glasam za ovaj budžet, to jest rebalans budžeta, i zato što izdvajate za video nadzor 50 miliona dinara, valjda je Zaječar nesiguran grad, valjda je potrebno da svaka ulica, svaki kutak, svaki ugao ima kameru, to će valjda da učini ovaj grad bezbednim i sigurnim. Budžet se koristi da mi iskažemo neke lepe želje, ali malo toga realizujemo kroz taj budžet, rekao je Miloš Stojadinović, odbornik sa liste Možemo bolje. Mogu da kažem da budžet se stalno koristi da mi iskažemo neke lepe želje, ali da malo toga realizujemo kroz te budžete. Pa se već 6 godina kroz taj isti budžet javljaju ti bungalovi. Neko je rekao, hala u Kotlovicu, čuo sam da treba da se otvori, ne znam kada će da se otvori. Hala Sireva je bila u budžetu i rekonstrukcija hale Sireva, pa eto, prodado smo tu halu Sireva. Pa je bila rekonstrukcija groblja u budžetu, pa muzej Roka opet ga je pre neki dan gradonačelnik nevljivo, ja ne znam koliko već stoji u budžetu da će taj muzej Roka da bude, pa toplana na Sečku, rekonstrukcija školskog centra, volio bi da mi neko objasni šta se dešava sa rekonstrukcijom školskog centra, jer od 2017. vi obećavate rekonstrukciju školskog centra, školski centar stoji isti onakav kakav je, niko ne kreće ništa da radi za njemu, pa onda rekonstrukcija medicinskog centra, pa ste onda dovodili fabriku Aptiv u Zaječar, pa od fabrike Aptiv nastade karting staza Aptiv ili staza za slalom Aptiv, fabrike nema
tamo gde je bila, čak se priča o tome da će i Aptiv da se povuče iz naše grada i iz ove hale koju sad zauzima. Odbornici su većinom glasova usvojili plan razvoja grada Zaječara za period od 2023. do 2029. godine, kao i godišnje izveštaje o poslovanju za prošlu godinu ustanova i organizacija čiji je osnivač grad Zaječar.